Običaj u poslednji vikend februara rezervisan je za kobasicijadu u Turiji. Koji su razlozi za to da se od 25. do 27. nađemo u tom vojvođanskom mestu, kazaće nam organizatori Željko Popić i Zdravko Elesin. Hvala vam što govorite iz Razlinice. Dobro večer. Evo, svašta nešto ste nam doneli. Pa, doneli smo naše proizvode s kojima možemo da se pohvalimo i doneli smo znak što smo dobili ove godine, najbolje iz Vojvodine. Znači, kobasicijada je prepoznata svoj trud i sve, znači što je mogla, svih ovih godina što je uložila, tako da se zahvaljujemo svima koji su... Koliko vama to znači, to priznanje? Nama znači puno to priznanje. Ušli smo u Guinnessovu knjigu rekorda 2013. godine, zvanično. Ove godine, u stvari prošle godine, smo dobili znak. Svaka nagrada znači udruženju, što god više nagrada, to je nama sve bolje. Kažete vi nama, hoće li ova kobasicijada u Turiji sada biti kao na one kobasicijade na koje smo navikli? Biće takva, biće još i bolja. Ali moramo ispoštovati, napravit ćemo najdužu kobasicu na svetu. Od 2038 metara biće ponuđeno mnogom narodu koji budu prisutni tu, jako mnogo suvremenih proizvoda. Biće za svakog po nešto, biće zabave, biće gostovaće Željko Mitrović, Željko... Pomozite kolegi. Gost na centralnoj bini će biti uveče od 19.00 koncert Saše Matića. Dakle, vi ćete sad ove godine, iako ste dobili nagradu za najdužu kobasicu, sad ponovo da obarate rekord. Obavezno, svake godine tako se i događa. Svake godine obaramo. Ne bi li se neko slučajno teo uhvatiti u koštac sa nama pa napraviti malo dužu, mi ćemo napraviti duplo dužu nego taj ko pokuša. Vi ste bili kod nas u Novom Sadu da, eto, Novosađani malo probaju vaše kobasice. Bili ste i u Somboru i u Subotici, čini mi se. Sa kakvim utiscima ste se vratili? Samo da vas ispravim, nismo bili u Novom Sadu. Niste, trebate da dođete, jel? Da, sutra treba da dođemo. Od 8 časova smo i na trgu ispred Riblje pijace. Tako da pozivamo sve... To je tradicionalno, ja mislim da Novosađani znaju. Da, tako da pozivamo sve Novosađane koji su, eto, koji mogu da prepoznaju naši kvalitet i kobasicu, da dođu na Riblju pijacu od 8 časova, pa dok imamo robe. Dok imate kobasice, jel? Jasno, dok imamo kobasice. Zanimljivo je takmičenje u pravljenju kobasica. Kada ono počinje i kako sve to izgleda? Pa, takmičenje je u petak. Spravlja se sirova kobasica. Posle toga se peče, jedan deo tih kobasica se peče. I komisiji koja je vrlo stručna, vrlo renomirana, komisija koja ima sve certifikate moguće da ocenjuju i po Evropi i svugde. Tako da to što komisija ta odredi, to je zakon. I onda ko pobedi, pobedio je. I te pehari su vrlo značajni i vrlo je dobro pobediti u Turiji. To mnogo znači. Evo, vi ste nam doneli i rekli da moramo ovde da prikažemo i bricu. Da. Jeste, bez brice nema ništa. Kobasica, mislim, kako ćete seći kobasica ako nemate bricu? To je isto jedan naš dugogodišnji, u stvari nije dugogodišnji, nego od prve. Od početka, pošto deda je, on je malte ne od prve kobasicijade. Tako da, mislim, ne može se seći kobasica bez brice, to ne ide nikako. Kad ste se vi priključili organizaciji kobasicijade? Pa nisam baš od prve, ali tamo negdje od četvrte, pa to je 34 godine. I kako sad to sve izgleda? Koliko se promenila ta manifestacija? Pa dobro, promenili su se ljudi. Promenile se navike, ali je srž ostala ista. To naše tako. Mi smo se prvo i prvo skupili da bi se takmičili čija je najbolja kobasica, suva kobasica. I dan danas je to najznačajnija kategorija i dan danas mi imamo tu kategoriju bez koje ne bi bilo. Verovatno svi žele da pobede, ali tako? Hvala Bogu, svi žele da pobede. Nekada je to bilo svakojakih kobasica iz početka dok se nije znalo kako treba. Posle je tu ostalo, šta ja znam, jedno 25 do 30 najboljih. Pa od tih najboljih 30, opet ta ista komisija koju sam pohvalio i uvijek ću ih hvaliti, treba da odluči od 25-30 najboljih da odredi najbolju. Kažete mi, kobasicijada u Turiji, nekako Turija je najpoznatija po toj manifestaciji. Kako to vaše mesto izgleda kada je taj vikend, u stvari, kako da kažem, kada je domaćin takve jedne manifestacije? Koliko se promeni mesto? Pa vidite ovako, prvo i osnovno je velika je gužva. Velika je gužba. Nećemo da licitiramo broj ljudi koji će doći. Turija za ta tri dana sija.
mi se trudimo da i posle kobasicijade, znači Turija bude u istom sjaju kao i za ta tri dana, ali mogućnosti su takve kakve su sve u svemu. Ljudi koji dođu u Turiju jednom uvek žele da se vrate u Turiju, da dođu da posete Turiju, znači, jer im se toliko svide, znači, Turinci, prvo sami Turinci im se svide, znači, mentalitet u Turiji je takav da mi prihvatamo sve ljude, dobre volje, dobrih namera, tako da i ih uvek pozivamo i uvek su nam dobrodošli svi gosti. Odlično. Sigurno ćemo doći da probamo vašu kobasicu, a i sad ćete malo da mi nasečete da probamo. Možda? Može, da. A posle jela, najbolje da se bavimo rekreacijom i sportom.